ljudi imaju neki stav o njemu, ali taj stav suštinski nije jedinstven. On je nekako, on je bio svoj. I ja mislim da je to i njegov teret i njegov blagoslov istovremeno. I da to mnogo košta. To je to mi ne priča. Zanimljivo je da glumac Marić za tu ulogu bio izabran iako nema sluha. Ponoć je, nikog nema, koga zna. To je bilo poprilično ludo iz prostog razloga što isto sam i ja to prvo pomislio. Čekaj, ja niti znam da pevam, niti ličim na tog čoveka. To je bio neki više moj glumački zadatak i tu nam je dosta pomogao Željko Joksimović koji je bio kompozitor. Taj glas koji je fenomenalno pevac pevajući. To pevanje suštinski, koliko sam ja mislio će biti teško, zapravo uopšte nije bilo teško, bio neki mnogo lep izazov. Posebno stila Tome Zdravkovića, koji je bio i ostao sinonim za kafansku muziku, je 70. godina prošlog vijeka prepoznala izdavačka kuća kaseta i ploča RTV Ljubljana. Nedelja je dan kada si otišla. Izdala je njegova 2 albuma. Sliku